esta casa. Nisam gledao novine, ovo je strasno, sta sve piše, sta rade ove ljude, ovo je strasno. Ne, gluposti, razno. Ej, ova avijacija, ovi avioni koji sad ne mora se zaleći, on može ulaze ti s mesta, razumiješ? Ne. On ima ovi helikopteri, nas koji lete preko glavica, glavica, ko sve sra. A to mi se nije zna sa ko trasno to tenkovi to. Mene više zanima, ovo se ide pod vodu. Aha, podmornica. E, tu je onog vozdena, duguljasta ko banana, ima prozore, je to podmornica? Podmornica. Podmornica, vidiš, meni uvijek interesuje ta tehnologija iz jednog prostog razloga. Kako se ljudi disu unutra? Oni, mislim, uzimaju vazduk. Ima bre, to je sonde, unutra ima kiseoni koji se vrti stalno. To su ogromni brodovi, oni pod vodu kad idu imaju kompletno rezervni kiseoni, kad imaju izilaze stvarno na vreme, pa pune boce sa kiseonom. Da. Znači, to je to. Uzmu vazu, pa posle visu ja, kako je to je. A vidi, mene ne interesuje to, mene više zanima jedna stvar, a to se zove, kako se zove ono što spali u metak ovako veliki, se dugatak i siljat. Metak je ovako ide pod vodu i udari u drugi brod gusarski i on potone. To je torpedo. Torpedo, taj mi interesuje. To se mi ne interesuje kod njega, vidi, taj torpedo kad izleće, on izleće kroz jednu rupu ovako na svom cevku i on kad izađe, onda, posle kroz tu cevku uđe voda i oni svi ko, i podavi se. Ne bre, da se da. Pa čak je na kom principu onda radi, ako kad izađe iz rupe metak, onaj zabeli metak, onda u tu rupu verovatno uđe voda. Ne se kupaš ti u bazen? Kupam se. U kadu? I u kadu i u lavor, se kupam, da god ima vode. U Dunav? Pa kupam se u Dunav. Ne skačeš, plivaš, znaš da plivaš? Imam packicu, plivam je ovako kad se držim za ovo. A da li se desi nekada da prdneš u vodu? Šta da radim? Da prdneš u vodu, sad ti se smiješ, pa prdneš vajde u vodu nekad. Pa desi se ponekad, kad sam sam, kad nema niko, znaš. I uglavnom kad mi svrle spremi pa sulje. Znam ponekad, to je ono kad napraviš baloniti, znaš, kao dekuzi. Ti se dešava? Jeste, zesava mi se. Pa kakvi to vezi ima sa torpedo? Dobri, kad prdneš u vodu, jer ti uđe voda u dupe. Meni u dupe. Ne. E, pa na taj princip radi i torpedo. To ne znači. Znači, moje dupe je potpuno zaštićeno. Zaštićeno. Znači, meni se ne može uđe voda u mozu. Ne. A znaš li kako sam se od toga plasio? Mislim, kako mi dođe to da uradim tu stvar? Mislim, ja sam uvijek plasio kako će na mene da grne voda da mu nisti. Znači, ja zaštićen, ja sam... E, gazda, ja sad, tako ima da prdim, to ima da bude strašno. Da budem najprofesor mi prdazio. Da moram i trpije da ima svašta, da ga ispaljujem. Možda se primjerim, možda postoji neko takvi činje. Ko duze isprdi, trpije, da tako ne znam. Ne sam lošio, ne sam da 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 ne s